Taksista Dejan Lazarević svakog dana prevozi decu sa invaliditetom do obrazovnih ustanova. A više u prilogu Milena Sokić. Dejan Lazarević iz čačanskog sela Mršinci već pola decenije prevozi posebne putnike koje svako jutro uzima na kućnom pragu i kojima je i vozač, i drug, i pratilac. Ja sam prišao ovom poslu s tim što volim decu i imao sam jedno loše iskustvo sa mojim detetom koje je bilo dosta bolesno, ima je veliku tešku bolest. Hvala Bogu, on je sad ozdravio i onda sam shvatio u tom trenutku roditelje i decu sam shvatio da im je potrebna pomoć i toliko koliko mogu ja sam prišao da im pomognem. Vera Kurćubić je majka dvoje dece sa invaliditetom koje Dejan svakodnevno vozi od kuće do škole i nazad i ova majka hrabrost tvrdi da joj Dejanova podrška mnogo znači, prvenstveno što je retko dobar čovek. Dejan kad vozi decu, ja znam da su oni sigurni i da su oni bezbedni u kolima i da se osjećaju sigurno. A o značaju neću da pričam, Dejan je kao roditelj u kolima, kao ta ruka što je pružena, roditeljska pažnja. U velikim metropolama ovo vozilo nema vrednost, kaže Dejan, a zato je za njega i ove posebne male ljude neprocenjivo. Ono ispunjava, ova deca ispunjavaju to vozilo. Ovo je naše malo, ali sretno vozilo. Dejana možete videti kako svakodnevno prevozi decu iz nekoliko pomoravskih i podjeličkih sela, a u njegovom autu vlada posebna atmosfera. Lepotica iz... Kad Andreja pusti pesmu, mi slušamo... Ali ima takvu dušu dobro. To nema nijedan čovek koliko tu decu mogu voli. Poštujem muziku, uživamo. Ponekad pojemo neke smoki. Ovako ga ja krlim i mazika. I ja volim Deja. I on mene voli. Deja voli vas, da. To su dobra deca koja, evo vidite kako vam vrate. Vrate vam sa tim puno ljubavi, puno zahvalnosti za neke male sitne stvari. Što čoveka vrati u život. Psiholozi ističu značaj pohađanja redovne nastave dece sa invaliditetom sa seoskog područja, prvenstveno zbog njihovog osamostaljivanja i socijalizacije. Svi naši učenici su veoma emotivni i svaku podršku i pomoć doživljavaju duboko, vezuju se za ljude koji im pomažu i stvaraju te neke relacije koje su često toliko simpatične i oni pod znacima navoda kažemo za njih da su lepljivi. Dejan svakodnevno vozi ove male posebne ljude od kuće do škole i nazad i nesebično pruža podršku roditeljima dece sa invaliditetom, a njegova pružena ruka uvek je uzvraćena najlepšim dečijim osmehom kao najveći vid zahvalnosti. Hvala Milene na ovoj fantastičnoj reportaži.